školu uvijek moram da ustajem rano. To mi mnogo smeta braćo zato što je stvarno zajebano. Tuširam se jednom u nedelju dana, da li smrdim, zato me stvarno zabole banana. Toliko rano ustajem da moram sunce da čekam, nemam para za igronicu, dužine moram da štekam, drugari me čekaju, idemo da pikamo vol, a da idem ja u školu imam veliki bol. Hanu nosim svaki dan i to me mnogo smara da mi se naje. U školi mi baš treba brda para, u školi ne mogu da se derem i zato mi stalno seru, a na času ne mogu da pričam dok mi mozak peru. Hemičarka priča o formulama, nekim geografičarka pita gde se nalazi Peking, ali ja im kažem da me za te stvari uvo boli, mene mnogo smara škola i da im više voli. Ali kapirac detaje u školi najgora stvar zato što kroz celu školu i kroz svaki konik konja. Tetkicu pita me zainteresovana je ona, boli nju uvo što se smrdi na govna i niko ne razume koja je to muka kada se umesto papira koristi moja gola ruka. To je buka loša buka, dobro nisam, pa te buka sada kukam, mnogo što hoću sebe nogu da pucam. Niko ne zna moje probleme. Ali, trebalo bi za sledeći vers da se spreme. Ne pogađaju me dvojke ani kečevi, brate, moji nastavnici to ne mogu nikako da shvate kada izađem na tablu, uglavnom ništa ne znam jer prosvetni sistem kod nas je jako sjeban. Ne možemo u školi pamet nego naše pamćenje, to je apsolutno saček vremena traćenje. Volao bih da učim kako se brzo prave pare, a ne da sedim po ceo dan u klupi ja za džabe. Teraju me da radim na času zadatka, ja ne mogu da različitem od bola moje patke. I zbog toga nastavnica meni mnogo smeta, upisuje mi keca, ja imam je kod 200. Šalim se nastavnici, kažem to nije fair, ajde rođena, dajte mi trojku na ler. I stvarno ova žena neće trojku da mi dadne pa me natera opet godinu da padnem. Deca ne mogu u školi da se muče, ne mogu kao mladi po ceo dan da uče. Treba im sloboda da se razvije kreativnost, a u školi postiže se samo možda na pasivnost. A nastavnika fizičkog stvarno boli uvo. Ponaša se kao da necu nikad nije čuo. Baci im loptu, da ih se podarazi i priđe nekoj ribi kaže čao mala kakva si za odmor upekli brate uvek i guži skoro uvek ispred mene se ubaci neka kurva ružna, ali dobro oprašta merima dobro dupe, pa imaš šta da gledam dok čekam neto burre. Ni malo mi nije pomogla sa ona matematika, pola dece posle škole ne zna šta je gramatika. To je se zato što prositi nije stalo, sve bi bilo drugačije da potrudne se malo, jer oni su ti koji se staraju o deci. Šta bi nam se ove stvari rekli naši preci, sramota se mota u kojoj pesmi bez spota, subscribe-ujte, lajkujte ovog idiota.